Jelena, kada ti zvoni alarm ujutru? Ako idem na snimanje u školu, onda u 6:30. Ako nigde ne idem, onda uopšte ne zvoni. Koji kućni posao izbegavaš? Pa sve, ako je moguće, sve. Koja glumica bi najbolje tvoj život prenela na film? Vesna Tribalić. Ko zna sve tvoje tajne? Najbolji drug i mama, pretpostavljam. Koji predmet u školi zadaje najviše muka? Fizika. Omiljena serija? Pretty Little Liars. Face ili Instagram? Instagram. Čije poslove voliš da gledaš na Instagramu? Kendall Jenner, Camila Cabello. Ko ti je omiljeni lik iz Inđerića? Dva, Jezda i Kolja, definitivno. Dokoliko uveče imaš izlazak? Ako idem sa društvom mojih godina, onda što pre treba da budem kući. Ako idem sa Brankicom, onda ni ne moram da se vraćam kući, pošto moja mama više njoj veruje nego meni. Sa kojom zvezdom bi se menjala na jedan dan? Jennifer Aniston. Šta za tebe predstavljaju Sinđelići? Jednu veliku porodicu i na seriji i van nje. Šta ti zameraju roditelji? Što ne učim dovoljno. U kojoj garderobi se ti najbolje osjećaš? Sportskoj, trenerci i majici. Gde će Jelena biti za 10 godina? Nadamo se u nekom pozorištu, zaposlena i srećna. Šta prvo primetiš na sagovorniku? Zube i oči ako su zelene. Sa kim bi volala da se zaglaviš u liftu? Sa Andrijom Milošević, bilo bi dosta viceva. Koja pesma ti je na repeatu u poslednjih dana? Fifth Harmony Down, nova. Da li bi se nekad ošišala na ćelava zbog uloge? Definitivno. Sa kim se najčešće svađaš? Sa mamom. Da li bežiš sa časova? Ako to zahteva situacija, ako treba da se solidarišem sa odeljenjem. Koji je tvoj najveći strah? Strah od visine, definitivno. Šta se nalazi u tvom neseseru za šminku? Maskara, oluka za obrve, češalj za obrve. Sa kojim glumcem bi radila na filmu i bez honorara? Borisom Komrenić. Kakva si kada si zaljubljena? Čudna. Da li bi prva prišla dečku? Da, naravno. I za kraj, da imaš magični štapić, šta bi voljela da uradiš? Krenula bi bolest i sve to. Hvala ti puno.